Evo, dobroveče. Dobrodošli na još jedno putovanje bez kofera koje realizujemo u saradnji sa Sekretarijatom za kulturu grada Beograda. Baš se radujem što smo se okupili u ovolikom broju. Večeras je priča o Japanu, možda je baš zato izuzetno veliki broj posetilaca, ali zaista mi je zadovoljstvo da svi vi imate želju da čujete ovu strastvenu priču da japanska deca ne trče na parkingu, ne skaču na parkingu. Dakle, večeras je naš gost naša Tatjana Mladenović, naša drugarica koja je živela godinama u Japanu, ispričat će vam svoju priču. Fumiko će nam svirati. A moći ćete i da kupite knjige izdavačke kuće, zemunske izdavačke kuće Besna Kobila, a i oni koji su propustili priliku da kupe knjigu o Zemunu kada je bila gost doktorka Čedomila Marinković, moći ćete da kupite večeras i tu knjigu. Dogovorili smo se sa Slavicom iz Kreativnog centra da nam donese, a nešto će ostati u udruženju pa ćete takođe imati mogućnost da kupite knjigu. Ja više ništa neću da kažem, sve objave su na Facebooku, sve objave našim aktivnostima u hodniku, a i kod večito dežurne zore. Gledajte šta radimo, dolazite i uživajte i večeras i u buduće. Ja imam utisak da ovaj mikrofon nekako i ne radi, pa ne znam da li da ga držim ili u redu je. Aha, da. Pa najprej želim da vam se zahvalim što ste došli. Meni je izuzetno zadovoljstvo jer i moj otac je bio član udruženja penzionera Zemuna. Ja sam završila Zemunsku gimnaziju. Ja sam jedno vreme sa Labudovog brda dolazila u Zemunsku gimnaziju jer je tata išao u Zemunsku gimnaziju i to se moralo. Dakle, vi Zemunci ste strašno lojalni. Želim prvenstveno da se zahvalim Fumiko koja je bez ikakvog oklevanja prihvatila da večeras bude sa nama i ja mislim da bolju i lepšu gošću nismo mogli da imamo večeras. Fumiko, hvala vam puno još jednom. Zatim Miroslav je tamo krivac što sam ja ovde. Sa Slavicom, sa mojom drugaricom, ovo nam je poslalo sad kultno mesto izlazaka, moram da priznam. I meni, ja sam jako srećna što moj brat nije našao karte za večerašnju utakmicu Partizan Barcelona, te je i on došao i ovde je. Ovako, sad ja da sednem, pretpostavljam, da. Dugo sam razmišljala kako da počnem tu priču o Japanu i htela bih zapravo da kažem da smo mi tamo živeli više od 6 godina. Imamo psa kojeg smo izvodili 2 puta dnevno, ali pored izvođenja psa i da šetala sam tim gradom, u Tokiju smo živeli. Obišla sam Japan kao što nisam obišla ni jednu drugu zemlju, dakle od severa do najjužnijeg ostrva koje pripada Okinavi. I šta želim da kažem je da ja sam bila fascinirana svaki dan nečim novim, a živela sam tamo više od 6 godina. Dakle, Japan, ako bih htela da ga definišem onako u jednu rečenicu ili u jedno slovo da ga smestim, Japan je fascinacija. Dakle, vi poredite neke zemlje sa nekom drugom zemljom i to se često dešava i u Evropi, mi imamo sličnosti sa nekim, svaka zemlja ima neku sličnost. Japan je potpuno jedan zaseban univerzum. Japan je zemlja koja prosto ne može da se uporedi ni sa Singapurom koji je u Aziji, gde bismo rekli eto to je jedna sređena azijska zemlja, niti sa ne znam Tajvanom recimo i ono kad me najviše nekako pogodi je onako ono laičko kad ljudi kažu Japan, pa bio sam ja u Kini. To je zaista ono nebo i zemlja i ja kažem ne postoji onako i sistemski kad govorimo o nekim sistemima, idealan sistem takođe ne postoji, ali ako treba neki sistem da služi kao primer, to je zaista Japan. Japan je takođe zemlja ekstrema i puno tu ima kontradiktornosti, ali je Japan zemlja koja je izuzetno komforna za život. Kad sam ja stigla prvi put kao turista tamo,
mislila sam da me neće toliko nekako oduševiti, jer kao mala sve je dolazilo iz Japana. Stigo je prvi Walkman iz Japana, Sony. Sva tehnologija je stizala odatle i kompjuteri kad su krenuli, a onda je krenula Amerika tu da se nameće i po tom pitanju, onda je došao Apple, Microsoft, sve. Toyotini automobili su bili najatraktivniji, sad je to Tesla, tako da malo sam se plašila da li će mene Japan i dalje tako da me nečim oduševi, kao što sam nekako kao dete zamišljala da je to jedna posebna država. Ja sam možda zapažala neke stvari upravo zbog tog mog psa, koji, znate, vi kad šetate psa, on zasajkuje, obavlja svoju njuška i vi primećujete, osim ako niste na telefonu, ali Tokio je toliko jedan atraktivan grad da prosto je uzaludno biti na telefonu, a ne osmatrati sve što se okolo dešava. I onda sam shvatila, mislim, taj prvi utisak je bio tih prvih nedelju dana kad smo se doselili, rekla sam, Bože, pa ovo je jedan totalitaran sistem, pardon Fumiko. Ovde ljudi, znate kako sam ja izlazila sa psom? Osim što imate kesice da pokupite sve ono, vi morate da imate i flašicu vode da očistite kad on piški. Dakle, da poprskate, da pošpricate. Ja kad sam se vratila u Evropu, kad sam krenula da se šetam sa tom flašicom, mene su ljudi koji imaju pse gledali kao neku ludaču koja šta sad tu izigrava? Pa smrdi grad, pa smrdi. Mislim, šta ću ja da postignem kad jednom pošpricam nakon svog psa? Ja sam tu flašu sad batalila, iskreno da vam kažem, jer odmah se čovjek privikne na taj nekako nered. Tako da, kažem vam, primećivala sam neke scene i neke detalje koje normalno ljudi ne mogu da primete. Japan je jedna izuzetno čista zemlja, izuzetno bezbedna zemlja i među tri najbezbednija grada u svetu je Tokio, Singapur i Osaka. Tokio ima 30 miliona stanovnika, veliki Tokio, onaj središnji 12 miliona. I sad vi zamislite da nema nikakvog kriminala tu. Naravno da kad se dese neke stvari, one su jako drastične, kao što je bilo ubistvo premijera Abea, gde vi, znači, i to su te kontradiktornosti. Dakle, ništa se ne dešava, a onda kad se desi se nešto mnogo spektakularno i neočekivano. Nije neko ubio nekog na ulici, već je ubio bivšeg premijera od oružja koje je napravio kod kuće. A i to ima isto neko objašnjenje koliko su oni bezbedni, da niko nije razmišljao o nekom obezbeđenju, da obezbeđuje tog bivšeg premijera, jer je Japan jedna jako bezbedna zemlja. Naša deca su se vraćala u 4 ujutru i da mi smo mirno spavali. Ćerka je sada rekla da kad se u Evropi vraća u 5 popodne, da se osjeća nesigurno u nekim delovima nekih gradova. Tako da, prosto, vrlo brzo primetite kad ste tamo i vrlo brzo, to je nešto što je jako zanimljivo, koliko vi brzo usvojite sva ta pravila. Jer to vama isto omogućava da živite komforno i opušteno. Javni toaleti u Tokiju, takozvani ti vošleti, pretpostavljam da ste čuli o njima, na najvećoj stanici, jednoj od najvećih stanica na Shibuji, Shibuya Station, možda znate onaj crossing gde najviše onih pešaka prođe, kao što ga mi imamo kod Doma omladine, pa taj crossing na Shibuji je možda 100 puta veći od tog kod Doma omladine. Dakle, tu ja, kad izađem iz metroa i ako mi treba neki toalet, ja kao da sam ušla u hotel od 5 zvezdica. Tu majka ima prostorija za majke koje mogu da prisuku svoju bebu, imaju mikrotalasnu pećnicu gde mogu da ugreju mleko za dete ako je potrebno. Dakle, mogu da se izoluju, da podoje to dete, a da ne pričam da ja kada uđem, ja sam isto, ovo je možda banalno da sada spominjem, ali ja sam moje japanske prijateljice pitala da li one sedaju na WC šolju u javnim WC-ima. Oni su mene gledale onako zapanjeno i rekle su naravno. Ja sam rekla, Bože, pa mi ne sedamo, mi to žene stoječke u Evropi, svugde u svetu, jer ne znamo koliko je to prljavo i ko je tu sve sedeo. I ja sam, došli smo, jednom sam se vraćala i stigla sam na pariški aerodrom, otišla sam u WC i tu je šikljala voda neizmerno u tom WC-u, jer je neko stavio taj sistem da se voda spusti kada vi sednete na WC šolju, vi kad ustanete, ta voda treba da ispire. Međutim, žene u Evropi ne sedaju na WC šolje i taj se sistem pokvario.
I sad je ta voda išla non stop. I ja kažem, to je neverovatno, ja se izvinjam sad za muškarcima koji ovde sede, ja verujem da su te toalete projektovali muškarci koji nisu napravili neku anketu kako žene u Evropi idu na WC i da je možda nama ženama najpraktičniji taj turski ili bugarski, ja ne znam, u zapadnoj Evropi ga zovu bugarski WC, onaj čučavac. Turski je kod nas, je li tako? E pa u Francuzi ga zovu bugarski. Ali, da se vratimo, dakle, Japanu. Ja sam nekako to odvojila, ja sad, verovatno se pitate zašto sam stavila japanska deca ne skaču na parkingu. To je isto bio jedan detalj koji sam jedino ja primetila od svih stranaca koji su živjeli u našoj zgradi, a bilo je zapravo više Japanaca nego stranaca. Jednom sam tako prošla nekako pored lifta i zagledala sam se na to obaveštenje. Dakle, to je jedna država pravila i ilustracija. Dakle, nije manga slučajno nastala u Japanu, jer svaka objava, svako upozorenje ide uz neku ilustraciju, iz neki crtež koji je sladak. I to je jedna čarobna reč u japanskom jeziku koja se zove kawaii. Tamo je sve kawaii, tamo je sve slatko. Dakle, i upozorenje za to, dakle, sada unapred vam kažem, mi ćemo poslužiti ove moči, to su i ja sam jako srećna što me je Fumiko na to upozorila. Dakle, kad smo pričali da bi volela da nađem i našla sam nešto što je baš onako originalno, dakle, one su napravljene od pirinčanog testa i imaju različita punjenja. Ovo koje mi ovde imamo, namerno sam ga izabrala, je sa crvenim pasuljem, jer pasulj se u Japanu jede kao dezert. Oni ne znaju za pasulj ili pirinač je slana varijanta. Dakle, retko ko želi da proba sutliješ, njima je to hleb. A za pasulj već prebranac i tavčana gravče, oni to vole, moram da priznam, ali svi dezerti uglavnom se baziraju, su napravljeni od tog crvenog ango pasulja. I ja sam njoj rekla da ćemo mi to doneti i ona je meni odmah rekla, ali Tatjana-san, morate da upozorite sve, jer najveći procenat smrtnosti za Novu godinu, kad se najviše jedu ti kolačići, kod starih ljudi, kod penzionera, je upravo to da oni to progutaju i da više to im se zalepi, jer je to te pirinče. Tako da molim vas pažljivo, ako možete da podelite to ili da iseckate, onda tako ga pojedite, jel? I onda je ona meni odmah mi je pokazala na japanskom upozorenje japanske vlade koje oni šalju svim penzionerima pred Novu godinu. I to je sad meni jako žao, ja to nisam odštampala, htela sam da vam pokažem koliko je to, u stvari to su crteži koji upozoravaju od potencijalne smrti, ali koji izgledaju kao crtani film. Znači, vi se smejete tu, znači, gledate te scene i prosto to je slatko, to je kawaii, kako je napravljeno. Ali tako ljudi to možda memorišu. Dakle, Japan je isto zemlja, sad kad pričamo o tome, koja jako radi na tome da predupredi neku potencijalnu nepogodu. Da li to bila elementarna nepogoda, da li to bila životna, da li, dakle, ja sam se iznenadila, mi smo tamo bili za vreme COVID-a, dakle, kad je krenuo COVID, mi svi smo imali aplikaciju naše opštine i nama su stizale non stop poruke kako ide ta cela organizacija oko toga, šta mi možemo da radimo, šta ne možemo i sve to išlo uz scene, kako mi treba u kući da sedimo, čak je bilo nacrtano kako mi u kući sedimo i ručamo, svako dođe sa maskom za sto i svi smo mi izolovani sa onim panoom u kući. I ne pričamo glasno, nego ovako, stavimo ruku i sa ukućanima pričamo isto tako. Tako da to je onako, ali Japanci se toga pridržavaju. Bila je preporuka takođe, oni nisu zabranili. Ja mislim da je Japan bila najbolja zemlja za vreme COVID-a gde ste mogli da se nađete, pošto tamo nije bilo zabranjeno, samo su išle preporuke da ne putujemo. Oni su se zatvorili, niko nije mogao da stigne, niko nije mogao da izađe. Mi smo mogli kao stranci da izađemo, ali nismo mogli više da uđemo. I oni su granice otvorili tek prošlog oktobra. Tako da, dosta dugo su se oni držali zatvoreni, ali dosta dobro su oni to i savladali nekako, da nije bilo toliko dramatičnih tih brojki i tako dalje. Tako da, to je bilo, moram da priznam, jedno vreme, ali zašto ja sada to pominjem, isto jedna situacija gde je bila preporuka da mi nigde ne putujemo, da ograničimo kretanje i tako dalje. Ali oni po ustavu ne mogu vama da zabrane kretanje.
I nama je to bilo, juhu, mi smo krenuli da obilazimo Japan uzduž i popreko, jer nije bilo nigde ljudi i to je zaista bilo prelepo. I sad, mi smo se vratili sa jednog tog nekog podužeg vikenda i komšije stanu Japanci sa autom da me pozdrave, kao dok se spuste u garažu. Ja rekao, jeste išli negde na produženi vikend jer je upravo bio neki praznik, a oni ne, vlada je rekla da ne idemo nigde. Ali kako da vam kažem, mi smo nekako navikli uvek da zavrćemo ovo društvo, jer ovo društvo nas non stop zavrće. Ili u Evropi generalno. Oni, recimo, sledeća situacija je bila, tamo se postaje punoletan sa 20 godina, što isto jako zanimljivo. Mislim, ja gledam moje ćerke sa 18 kad su bile, to je još, mislim, kažu da i naučno taj mozak se razvija i ta svest o tome da logično rasuđujete do 24. godine. Dakle, realno trebali bi da postanemo punoletni sa 24 po meni. Dakle, vi kad imate 18 i 20, to je ipak neka razlika. Sa 20 godina, sa 18 godina, ako povedete dete u pozorište, a predstava se završava u 11, to dete ne može da uđe u pozorište. Jer deca treba da su u kući do 10 uveče. Dakle, to što su naša deca rajtala do 4 ujutru, to je jedino za nas bilo malo onako kad se uplašimo je da ih ne uhvate neka policija koja će da ih legitimiše i da nas možda i protera iz države, jer mi kao roditelji nismo vodili računa o našoj deci, jer su ostajala duže od, ne znam, 10 sati uveče vani. Ali to govori upravo u prilog tome koliko je ta država bezbedna i koliko se zaista radi na toj preventivi. Znači, ti ljudi nikako nisu nekako ograničeni, ja nisam videla da ta deca imaju neki hendikep zbog toga što ne izlaze. Jer njima je život i tekako ispunjen i te predrasude, znači jedna od predrasuda gde se misli da Japanci samo rade i da osim posla nemaju ništa drugo, to isto moram da opovrgnem, zato što uveče, oni možda rade puno, ali ja po meni mislim da činjenica ta, da nema imigracije iz Japana, odnosno da Japanci ne idu iz svoje zemlje, dovoljno govori da su ti ljudi i tekako komforni u svojoj zemlji. Dakle, ima vrlo, vrlo mali procenat Japanaca po svetu, kao što je Fumiko, koja je rekla da voli jedno i drugo, da je ovde nešto nedostaje, kad je tamo nešto drugo joj nedostaje, ali realno vi iz Japana zaista nemate, mislim, ja više srećem Amerikanaca koji žive po Evropi, jer im Amerika ne odgovara, Japance nigde nisam srela. Onako nekako da su oni imigrirali zato što im tamo neki sistem ne odgovara, zbog toga ili toga. Dakle, taj udoban život i komforan život, dakle, vi poštujete pravila i vi plaćate porez redovno, vi plaćate doprinose redovno, jer ta država vama to uzvraća. Ja kad sam otišla na opštinu prvi put, a to je bilo ne da sebe prijavim, mi smo već bili prijavljeni preko suprugove firme, to je već ušlo u sistem, pa smo samo otišli da, ne znam, potpišemo ta dokumenta, ja sam morala da prijavim svog psa koji je došao sa nama. Dakle, taj pas je dobio svoj broj i odmah su ga stavili u neku evidenciju tamo i ja sam samo platila taj privezak jednom koji su oni meni dali i svake godine su ga obnavljali u toj evidenciji. Kad smo se mi vratili u Evropu, ja sam morala da odjavim svog psa isto tamo. Kad sam ja otišla na opštini i kad sam pokušavala da popundim taj formular koji je bio samo na japanskom, odmah su oni našli nekog ko priča engleski i došao da meni asistira, jer oni mene kao građanina gledaju kao klijenta. Dakle, ja sam tamo došla kao klijent te države koji plaća neke poreze i nešto će plaćati. Dakle, potpuno, da li dođete na opštinu ili ste ušli u, ne znam, neki najluksuzniji butik gde vi kupujete nekakvu torbu za ne znam koliko hiljada eura, vi imate takav tretman u javnom servisu koji služi građanima. Onda sam ostala zapanjena, ja sam sve slikala, ja imam 100.000 slika iz Japana, možda i više. Dakle, ovo što sam morala da izaberem, to je za mene bila noćna mora. Šta ja tu da stavim, jel? Najpre sam videla da oni imaju ispred svakog onog stočića gde vi popunjavate, gde se odvojite, imaju naočare svih mogućih dioptrija. Dakle, ako ste zaboravili naočare, vi ih ovde imate. Onda sam ugledala krevetac za bebe. Dakle, ako majka dođe da može da ostavi tu bebu, da ona ima slobodne ruke, da prosto popuni tu šta treba i da obavi tu šta treba. Tu su bili igračkice za to dete. Tu je išao televizor dok ja čekam, gledam jutarnji program, neki tamo japanski, jel?
Tako da vi ne možete da verujete koliko je tu detalja koji vama ne padnu ni na pamet, a koji oni obezbede. Ja bi sad možda trebala, da, sad se pitate, da, tu sam krenula sam oko naziva, zašto tako? To je nesrećan naziv za moju neku potencijalnu knjigu koju pitaj Boga da li ću ikad da objavim. Najpre je bila ideja da objavim to kroz neke priče, a onda sam krenula da pišem neki roman i onda mi je to nekako bio najadekvatniji naziv jer sam htela tu da okomponujem najviše to iskustvo koje je tamo iz Japana. Sačekat ćemo, nema veze. Dakle, ja sam se na parkingu, sam čekala, mi smo imali na tom parkingu 2 lifta. Mi smo uvek morali da prođemo kroz taj parking gde je bio tuš za mog psa da mu operem šape kad se vraćamo iz šetnje i tek onda mogu ja u zajedničke prostorije da uđem sa njim. Dakle, eto i to mi je žao da nisam stavila tu tuš kabinicu za psa. Dakle, oni ne žele da se to sve, ja kažem za pse i za životinje postoji sve. Ali ako želite da uđete bilo gde sa psom, to već ne može. Ne može. I morate da idete u poseban park koji je određen za pse ili ujutru do 9 sati samo u onom mom obližnjem parku. Ja sam jednom došla i odjednom 9 sati, ali ja to nisam videla. Tamo stoji, u svakom parku ima onaj javni sat. I ja sam došla nešto oko 8:30, tu su se psi igrali, ali ne možete da ih pustite da slobodno trče. I odjednom nestadoše svi. I ja rekao, Bože, šta bi, zašto su svi odjednom otišli? I ja sam ostala sa svojim psom do 9:30 i onda sledećeg jutra ja pitam ovu jednu komšinicu koja priča engleski, koja je imala psa, ja rekao, izvini, šta se juče desilo? Ono je bilo kao odjednom da je neki usisivač prošao i sve ih odneo, kao odjednom dok sam se okrenula sa svojim. Ona kaže, a ne, za pse je samo do 9 sati. Od 9 samo za decu. I svi to poštuju. To je to što i vi se jako brzo priviknete na to. Jer i vi imate prosto te neke prednosti od tog nekog organizovanog života i tekako, jel? E sad, ja sam tu kod lifta videla u toj zgradi gde smo mi živeli, bilo je 22 stana, od toga 5 stana su bila izdata Francuzima, jer naša deca su išla u francuski licej koji je tu bio blizu, a ostalo su bili Japanci koji su tu živeli. Sledeći kliše koji ja želim sada malo da poklopim je to da Japanci žive u malim stanovima. Japanci žive u malim stanovima kao što žive ljudi u svakom velikom gradu. Žive ljudi u velikim i žive u malim i žive u srednjim. Ja sam najviše oglasa sa najmanjim stanovima gde ih nazivaju studio videla u Parizu. Tu je najveća količina stanova od 7-8 kvadrata koji su na prodaji. Ja mislim da je Japan, ali nisam sad to proverila, odredila čak da je minimalno stambeni prostor gde ljudi mogu da žive, da je određena 14 kvadratnih metara, što je jedna soba sa kupatilom. Dakle, postoji neki minimum. Mi u Evropi to nemamo regulisano. Dakle, mi smo živjeli u nekoj zgradi, naravno firma je plaćala te stanove i tu je najmanji stan bio 120 kvadrata. Dakle, tu su od tih 5 stanova, u ostalim stanovima su živjeli Japanci. Dakle, ima i Japanaca koji žive u velikim stanovima. I sada, kod ovog naziva, dakle, tu je bilo jedno upozorenje kod lifta da deca ne smeju da se igraju na parkingu. Prvo je bilo sa najvećim slovima na francuskom ispisano, jer su tu stanovale francuske porodice, pa su ispod stavili malo diskretno da nas ne uvrede na engleskom, a onda najmanja slova stavili su i japanska slova, da kao deca ne smeju da se igraju na tom parkingu. I zaista, mi smo 3 puta videli da francuska deca kad pada kiša, pošto nisu imali dvorište, roditelji lenji da ih odvedu u neki dečiji klub ili da ih nečim drugim zabave, prosto spustili loptu i pustili decu da šutiraju loptu na tom parkingu. I to je zaista opasno jer i taj naš parking je bio na 3 nivoa. Dakle, tu se spuštaju auto. Ispod jednog auta vi pozovete, pritisnete dugme, popne se, pa vi parkirate svoje, pritisnete dugme, on se spusti dole. Dakle, tamo prostora puno nema u tom Tokiju i svaki pedalj tog zemljišta je vrlo dragocen. I zato sam ja to nazvala, eto tako, da japanska deca ne skaču na parkingu kao aluziju na sva ta pravila koje tamo postoje i koje su
prvenstveno ispisana kada hodate ulicama Tokija i ono upozorenja da skupite nakon vašeg psa ono što je on priredio, uglavnom su na engleskom. Dakle, stranci koji žive tamo to tako ostavljaju. A Japanci zaista onako uredno sve to pokupe, pošpricaju tom vodom i zaista te ulice su toliko čiste i taj odnos prema prirodi je fantastičan i ne znam, eto kažem vam, svaki dan sam u tim šetnjama prosto nailazila na te neke scene koje su zaboravljene, koje su gotovo filmske, gde vi vidite taj odnos i to uvažavanje ljudi jedni prema drugima. To mi za Japanci i kažu da su nogama duboko u tradiciji, a da su glavom u 22. veku. I to je tako. Kao što sam rekla, idealno nigde ništa ne postoji, ali prosto, kažem, ako neki sistem treba da je za primjer, to je taj japanski. Ja bih sad napravila malecku pauzu možda i zamolila Fumiku da nam nešto odsvira na japanskom, ako se slažete. Da snimam. Da, da. プロをやってたマリの人今オブレクプリリクи хвала Татьяна что стебене позвали и это да я же мали не собирала не мне носа Иначе много тежко превачти японску музику на хармоничи, потому что я сам учила хармонику с люби. И зато учила сам као српски начин тако звано. Како да каже хармоника као без знате, но лева рука се служи бас и акорд. Што се тиче традиционални јапански музики, немамо басови и акорд. И све е комбинација ситне мелодije. Zato mnogo teško svirati japansku muziku, a našla sam jednu muziku koja ima kao štoc japanske tradicionalne muzike i inače to nije pesma 100% tradicionalna, nego je pesma pre 70 godina i pevala je mlada Japanka, baš 12-13 godina, koja je postala svetska zvezda, nije svetska, nego japanska zvezda i nešto ono pevala. Eto da zato kao pop, pora pop, a pora tradicionalna muzika. Onda počnem da sviram.
Znate kako, ja nisam htela vama da pričam o istoriji Japana i o tome šta je Japan, zato što sve to možete da nađete na internetu. Htela sam da pričam o tom nekom svom ličnom iskustvu i o tome koliko je to objektivno, koliko je subjektivno, ali prosto nekako možete i sami neke zaključke da izvedete. Ono što za sve nas kada putujemo, ja verujem da pored znamenitosti, ipak ono što obeležava svaku zemlju, to su ljudi i hrana. Prva asocijacija naravno za Japan je da oni jedu ribu i da jedu živu, odnosno sirovu, i da puno ljudi se toga nekako zgražava, ali ja moram da vam kažem da meni to jako nedostaje, da ja od kad sam se vratila iz Japana ja nisam jela suši nigde, zato što nema tog sušija u Evropi, jer oni stavljaju taj originalan wasabi koji rendaju i to je potpuno neki drugi suši nego koji je u Evropi. Ono što je ovako interesantno je da oni imaju mnogo više malih jela koje poslužuju, u svaki obrok sadrži više malih jela. Način na koji oni to, kad sam ja tragala za time, ta kultura dolazi i taj naziv serviranja takvog jela u luksuznim restoranima se naziva kaiseki i kad sam ja pitala odakle to nekako vodi to poreklo, niko nekako nije znao određeno da mi kaže, dok jednom, ja ne znam da li sam istražila to zajedno sa mojom prijateljicom Japankom, da je to došlo sa budizmom, da oni su zapravo bili jako skromni, nije bilo hrane tamo negde u 5. veku i oni su stavljali malo toplo kamenje na stomak da ne osjećaju glad. A onda su to kamenje se setili da iskoriste i da to malo što imaju, da svaki taj zalogajčić aranžiraju na te kamenčiće. I to je ostalo od tog nekog običaja, odnosno od te neke navike, ali japanska, ja ne znam kako je to, vidim i u Beogradu, da puno toga sada da je nekako dosta u modi Japan i da sve više se otvara nekakvih japanskih, da se otvaraju japanski restorani. U Francuskoj vidim da je to potpuno jedan trend, da je više sada japanskih restorana od francuskih bistroa. Hrana je ista, oni za doručak jedu pirinač i nato, to su fermentirane bobice od soje koje imaju jako karakterističan miris. Malo ko od stranaca to može da jede. Ja sam čak u jednoj varijanti, oni ga jedu sa sojom, ja sam u jednoj varijanti htjela da probam na slatku varijantu i da stavim med. I to je bilo još gore, mnogo gore, ali sam se nekako vremenom navikla. Kažu da je taj nato jedan od glavnih ili kako da kažem, od glavne neke hrane koja je onako, zahvaljujući njoj, zapravo Japanci su tako zdravi. Jer oni nemaju puno mlečnih proizvoda. Dakle, njima je jogurt, naziv za jogurt je bugarski jogurt, jer su oni te bakterije uvezli iz Bugarske. I kad vi nađete tamo jogurt, on je tako ispisan, bugarski jogurt. I taj jogurt su oni uvezli upravo zbog tih bakterija koji kod njih prosto postoji kroz taj nato i kroz ostale fermentirane stvari koje prave, odnosno kroz ukiseljeno povrće. Kod nas je to, za sve postoji naziv, jel, kao kiseli kupus, kiseli krastavac, oni to imaju kao kucemono, to ima samo jedan naziv. Tu sam se ja uhvatila i za taj kiseli kupus kineski koji je mene tamo spašavao kad se uželimo tih sarmi i to, pa sam ja čak inventirala i tu neku sarma musaku, jer nisu bili dovoljno veliki listovi da bi se uvijele sarme, pa sam onako slagala te listove ukiseljenog ovoga. Barovi i restorani u Japanu su vrlo mali. Tu retko možete da vidite, osim McDonald'sa koji ima, ili taj tip restorana koji ima za 50 ljudi, ili francuski neki restoran, ali japanski tipičan restoran je oko šanka, gde vas šef služi direktno, sprema hranu ispred vas i tu može da stane 10 do 12 ljudi. I rade se 2 servisa uglavnom, znači dođe 12 ljudi, sat i po, a onda sledećih 12, jel?
Ja sad ne znam kako smo poslagali tačno slike. Ovo sam namerno odvojila. Ovo je bio i šefa koji ste videli malo pre, to je bio ovaj restoran za, ja sad imam blackout, pohovano tempuru, za tempuru. Ovo što vidite, ovaj lep, zamotuljak, šta mislite da je to? Riba, ali šta od ribe? To ste pogodili. To je kost od ribe, koja je jestiva, da. Ali kost od ribe. I oni su ispohovali kost koja je jestiva. Shvatate, ne možete da se zadavite, to su sitne kosti. Ali sve je, pazite, za Japance je jako bitno da oni ne jedu samo ustima. Oni moraju da jedu i očima. Dakle, sve što se prezentira, zato i sve te male činice i sva ta raznovrsna jela koja se serviraju čak i za ručak. Ono što je osnovno na jednom obroku, ja sad ne znam da li imam sve, da, ovo sam stavila kao ilustraciju, te veličine, kako mi poimamo da je neka veličina nekog voća i povrća, to sve pada u vodu u Japanu. Dakle, krastavac njihov je minijaturan. Dakle, ja da bih napravila salatu od krastavaca, kupim 20 japanskih krastavaca. Dakle, lubenica isto kao jabuka koja je nenormalno velika jabuka u Japanu. Voće i povrće ima jedan status najskupljeg vina. Voće se donosi, kada idete u posete, ako vas neko pozove, voće se donosi kao poklon. Dinje u Japanu košta oko 100 evra, jedna dinja. To nije uvezena dinja, to je japanska dinja. Ja kad sam tragala zašto toliko košta ta dinja, zapravo Japanci sve što rade žele da imaju najbolje. Ja sam najbolji paradajz nakon makedonskog jela u Japanu. Dakle, najukusniji paradajz sam pojela u Japanu. Ta dinja, pazite, vi na jednom grani imate nekoliko plodova, je li tako? I mi to sve ostavimo. Oni sklone da na toj jednoj grani, da sve te vrednosti nutricionističke odu u taj jedan plod. I sad, ako je jedna dinja 10 evra i vi imate, a nemaju oni taj uzgoj poljoprivrede kao što ga mi imamo, nema tamo toliko, to je ipak vulkanska zemlja i nema toliko tih ravnica gde može da se uzgaja i voće i povrće. Dakle, oni koncentrišu to na taj jedan plod i verujte mi, ja nisam nikad kupila, ja sam se radovala uvozom dinje sa Filipina jer su koštale oko 20 eura. Pa kao, ajde, kao malo da pojedemo, mislim, ono kad je bilo vreme COVID-a, ne dođete u Evropu, ne stignete da se najedete onako voća i povrća i onda je, da, malo nam je to nedostajalo, moram da priznam, jer je to stvarno onako vrlo nedostupno, moram da priznam. Jedna jabuka, jedna jagoda, ja mislim da to negde imam, da, sad, čekajte da se vratim da vidim da ovo sad gde je, ajde, nema veze, jedna jagoda, da ne znam gde je jagoda. Jedna jagoda, recimo, jagoda se prodaje tamo na komad. Imaju i belu, najskuplja je ta koja je bele vrste, bela je i jedna košta oko 6 evra. I ona je lepo upakovana, to ću posle da vam pokažem, to je sve u korpici, lepo upakovano. Ne znam, dosta nam je to onako nedostajalo, trešnje, dođe sezona trešanja, mislim da je prefektura, koja je prefektura? Svaka prefektura je po nečemu nešto proizvodi. Dakle, ovo je prefektura koja ima jabuke, ovo je prefektura koja ima trešnje, nemate kao kod nas sad cela Srbija pa su trešnje tamo od Subotice dole do Vranja, jel? Ne, svaka prefektura je se za nešto specijalizovala i to proizvodi i tačno se zna koja sezona je zašta. Jagode u Japan stižu za Novu godinu. I zaista jesu skupe, ali toliko su slatke i mirišljave. To nije onaj veštački ukus kad vi kupite jagodu, sada ne znam, uvozi se dosta iz Španije, to je ona jedna masovna proizvodnja gde to liči na jagodu, ali si izgubio taj ukus realno. Ali prosto kupite jednu i to je to. Kupite, trešnje se prodaju po 100 grama, spakovano 100 grama malo trešnjica i to je to. A imaju sve, imate od manga tamo sa juga, sa Kjušua, to je najbolji mango, jedan od najukusnijih. Ovo je ona riba, ako ste čuli, ona fuga koja je otrovna.
I ovo je nasečeno, uglavnom se servira, ja sam je jela kod jedne prijateljice koja je nju pohovala. Suprug nije hteo da jede, rekao ja ću da vidim kao da li će supruga da preživi pa ću posle. Međutim, ja sam mogla da preživim, ali njemu je mogo da zapadne onaj deo koji je otrovan. Nije cela riba otrovna. Ova je ona koja se služi uglavnom za Novu godinu i koja se naseče na te tanke listiće i koju vi jedete sirovu. Dakle, ovo je sirova fuga, pored imate soju i kao što vidite, pored to su male pickles, znači malo tog nekog kiselog nekog povrća, jel? Tako je bilo u pakovanju, tako sam ja to i stavila. I to je, da, jako je ukusno, šta da vam kažem, to je isto jedan specijalitet i kad je Nova godina, kad je sezona, te cene budu i malo pristupačne, ali ne znam, mene neko pitao pa kako si se osmelila da to probaš, mislim znam, prosto oni ne bi pustili, to su već takvi majstori da oni kada prave te porcije i kada to seku, oni tačno znaju gde je taj deo otrovni. Postoje samo valjda 2 slučajeva i to pre rata da je neko umro jer je pojeo i iz neke savremene istorije unazad 50 godina da je samo jedan čovek umro. Dakle, mnogo više ljudi umre od ovog što se zadavi, to vodite računa i slobodno probajte fugu ako nekad imate mogućnost, eto. Da. Ovo je jedna epizoda slatka ovako bila, gde je meni došla u goste kod kuće televizija, ekipa televizije, to je Kijima-san, NHK-a, gde ja nisam ni znala, dakle ta moć medije u Japanu je neverovatna. Mi smo taj vikend išli negde van Tokija, ja sam se vratila, ćerke su izašle, to je bio COVID isto, vreme COVID-a, ali malo smo se onako oslobodili, ćerke su izašle da šetaju psa i odjedno me zove starija ćerka i kaže, mama, pošto zna da sam onako, da volim da pomognem svima i da sam dobra i da sam srdačna, mama, nas je zaustavila neka televizijska ekipa, oni rade neku emisiju, koliko sam shvatila, jer jedino naša starija ćerka priča japanski, nešto, naučila je. Koliko sam shvatila, ne znam kako se zove emisija, ali oni tako nađu nekog na ulici, sve to spontano, ništa nije namešteno, dođu kod vas kući i šta nađu u frižideru, on to skuva. I kaže, hoće da dođe kod nas. I rekao, daj Katarina, pusti me, sad smo stigli, koferi su svugda tu po sobi, samo mi još fali neka televizijska ekipa. I ona, okej, dobro, mama. Zove ona mene posle 10 minuta. Ali mama, meni je njih žao, niko neće da ih primi kući. I ja rekao, dobro Katarina, neka dođu, ali za pola sata. Oni su došli i sad ću ja da se vratim ovde, da, ovo je... Da, ovde sad ne znam koliko možete da vidite, imam na jednom slajdu, samo da vidim gde je, imam taj fokus pa ću da se vratim. Da, ovo je ovo iz emisije i ovde stoji naziv Da li ste gladni, tako se zove emisija, Da li ste gladni. I moje ćerke su rekle jesmo, jer smo upravo stigli s puta i tek smo trebali da večeramo i onda su oni bili onako dobar plen i rekli da, ali mi moramo... Bože, ja ne znam šta bi radila da su ti ljudi tako ta cela ekipa televizijska da je banula odjednom na vrata. Uglavnom, ovo je kad on gleda sada moj frižider. I sad tu je bilo, sva sreća, ova mlađa ćerka je vegetarijanac i ona obožava japansku kuhinju i mi tu smo mnogo imali nekih produkata japanskih, ali on je otvorio odjednom sir i on se zbunio šta da radi sa sirevima koje smo dovezli iz Evrope. Ja? Ali, zašto se on uhvatio? I to je imalo specijalno mesto na toj japanskoj televiziji. To je bila kurkuma u medu Fruškogorskog manastira. To je meni neko doneo i taj Kijima-san, taj šef, se uhvatio prosto za to i hteo je pošto poto da to iskoristi, najpre to probao i on je sa tofuom i sa time napravio dezert koji je bio izuzetan. Dakle, mene oduševilo to što i u tim nekim okolnostima su oni jako otvoreni. Ja sam sada malo posmatrala, moja životna situacija je sada takva da sam ja počela povratkom u Evropi da radim i da ugošćavam puno ljudi iz različitih zemalja i koliko se Japanci razlikuju od ostalih azijatskih naroda je to da oni kada putuju, oni vole da probaju to lokalno. Koreanci, Kinezi, oni nose svoje supe, oni nose svoju hranu i žele da je tamo pripremaju. Da, to me baš onako iznenadilo, a Japanci obožavaju da probaju u zemlji u kojoj su, da maksimalno upoznaju tu zemlju, eto, kroz tu neku lokalnu hranu.
I tako je Kijima-san. Sad, zašto ja sad pričam o tom koliko su moćni ti mediji? Pošto ja ne pratim, mi nismo pratili japansku televiziju, ja tamo ništa ne razumem. Ja sam nekad gledala te programe jer mene oduševljavaju njihove putopisne emisije kroz Japan. Pa onda idem na Google Translate pa na televizoru tražim da mi prevede gde je to. Pa onda radim onaj screenshot da mi se to zadrži, da ja to zapamtim, da mogu i ja tamo da otputujem. Tako da tako smo se snalazili nekako i ne pričajući japanski, ali završila se, ta emisija se emitovala mesec dana nakon toga, a oni su meni iz produkcije obavestili kad će to ići na TV. Ja nažalost nisam mogla to da gledam jer nismo mi imali tu pretplatu za te japanske programe. To su mi prijatelji Japanci snimali, to je meni stiglo toliko poruka. Ja sam izašla sledećeg jutra da šetam psa, meni su svi pozdravljali ujutru. Jer, mislim, pazite, ja verujem da su oni mene zapamtili jer imam i plavu kosu, dakle, tamo sam štrčala kako god. Dakle, ti ljudi kad su me ujutru videli sa tim psom i odjednom je neki čovek sa psom maše preko puta ulice, trči, ja rekao šta treba ovom čoveku, ja isto sa psom i on meni prilazi, ja sam gledao sinoć emisiju, vi ste bili na televiziji, hvala vam puno, ja sam uživao, pa ja ne mogu da verujem da sam vas vidio. Ja sam preko noći samo postala celebrity, onako, samo sam se pojavila u nekoj emisiji i to je bilo tako nekako, da, i za mene onako neobično, jer sam shvatila da tamo su mediji zaista jaki. Imala sam posle neku drugu epizodu koja je bila još zanimljivija, jer sam se našla na naslovnoj strani za vreme COVID-a najvećeg tog nekog biznis magazina u svetu koji prodaje 1.000.000 primeraka dnevno. Znači, iza toga je USA Today, a to je Nikkei. I onda su oni meni napravili, a sad ću da se nadovežem opet na ove sličice, oni su uradili zapravo razgovor sa mnom, da, ovo su časovi kuvanja koje sam ja tamo davala u toj školi za kuvanje, japanskoj, koju sam ja prihvatila prosto nekako oberučke, jer sam znala ja volim da kuvam i volim hranu, volim sve da probam. I kad je mene prijateljica jedna pitala da li bih ja želela da dajem časove tog kuvanja, to se kao zove home cooking ili kuvanje kod vas, gde imate grupu od 8 Japanki koji dođu 4-5 puta, zavisi koliko vi odredite tih termina. I kao, zapravo, ona je mene preporučila, to je vlasnici te škole, ona kad je čula odakle sam, pošto nas ima tamo jako malo, pa kad je još i čula, meni majka Makedonka, oni nikad nisu imali nikog iz Makedonije, pa plus Srbija. Imali su, ja moram ovde da pomenem i Jelenu Jeremić, koja je objavila na japanskom knjigu o srpskoj kuhinji sa srpskim receptima. Ona je tamo u toj školi prva kuvala i učila Japanke kako da kisele kupus, kako da prave sarme i tako. Ovo, kao što vidite, ova slika je, one su htele da dođu na naš Božić i to smo zaista organizovale 7. januara. Kao što vidite, ja sam morala da napravim 2 pogače, da ipak obe grupe lome tu pogaču i kome padne novčić. Ja sam njima odštampala i da one kao malo čitaju ono i ova jedna koja obožava Rusiju zna da čita i ćirilicu, počela da čita tamo staroslovenski, onaj neki psalam za Božić što se čita koji ni ja u životu nisam pročitala. Tako da, to način na koji se Japanci posvete nečemu što vole, a što mislim da je Fumiko ovde najbolji primer, je isto neverovatan. To nije ona posvećenost koju, ne znam, imaju ljudi kad vi vidite da padaju u trans na koncertima ili nešto tako. Ne, oni to rade diskretno i rade 100%. Dakle, iće da nauče to savršeno da rade, kao što sam sada pročitala Fumiko, da si jedna od najboljih harmonikašica u Srbiji, da, to je rekao tvoj profesor. Znači, ja zaista, Japance koju sam upoznala, kada idu za nečim, znači meni je dolazila, pošto sam najduže u svom životu živjela u Češkoj, u Pragu. Dakle, ja sam čak tamo kuvala i neka češka jela. Češka kuhinja nije bog zna, ja se nadam da niko neće uvrediti da nema ovde Čeha, ali češka kuhinja nimalo nije spektakularna. Ali postoji, da, katastrofalno, ali postoje par jela koje vi možete da nakombinujete, nekad da to bude ukusno. I ja kad god odem u Češku sada, posle nekog izvesnog vremena, volim da pojedem onu njihovu svičkovu sa knedlikom, ajde kao da me mine malo duša, to je češko uz pivo, to mi nekako logično najviše ide da jedem tu češku hranu,
Ali njima sam jednom to spremila i isto smo slavili jedne godine češki Božić, odnosno češke običaje, i to je zanimljivo reći da je kod njih šaran ukrasna riba. Koji? Dakle, šaran oni ne jedu. I ja sam trebala da nađem šarana, jer Česi za Božić jedu šaran i tu salatu od krompira. Onda me prijateljica Japanka mi je pomogla i u jednoj prefekturi gde uzgajaju te ukrasne šarane ima jedna farma koja pravi te šarane za jela, za ne znam koji restoran koji, eto, to tamo služi. Ja sam to naručila. Negde sam to naručila, ta regija je 300 km udaljena od Tokija. Dakle, ja sam poslala, recimo, danas tu poručbinu ujutru. Meni u 6 sati stigao šaran, upakovan u onu kutiju koja drži hladno, naporciran, koliko porcija isečen već. Tu sam bila potpuno nesrećna, jer su ga oni očistili, zato što Česi, kako se zovu na srpskom, da, oni to stavljaju u novčanik da imaju novac za sledeću godinu. I ja nisam imala krljuš nigde. I onda sam shvatila da je neki ostao zalepljen po onim kutijama i jedva sam skupila 8 da svaka Japanka to ima da stavi u novčanik. Jer to je bila fora, isto da se ispriča, jel, da oni imaju što autentičniji taj Božić. Dakle, ta Japanka koja mi je tu došla, jedna koja je dolazila redovno, imala sam možda 3 puta to neko, da sam ih učila da spremaju ta češka jela, ona je išla na časove češkog. Ona je znala češki. Ovi koji obožavaju Srbiju, oni su išli na časove srpskog. Oni su znali da pevaju neke srpske pesme. Oni kisele kupu zimi, da ne bi smrdeo komšijama, drže ga na terasi. I to je za mene nešto neverovatno. Ali, kažem, ne prave od toga, jel? Kad sam ja razmišljala koja je moja obsesija, da kako ja nemam nikakvu obsesiju, da nisam dosledna ni u čemu, zapravo ja sam shvatila da je Japan postala jedna velika obsesija moja. I da sam nekako kao hodajući marketing za Japan. Dakle, gde god da sam, šta god da radim, na kraju mi uvek završimo priču nekako o Japanu. Eto, to je sad što se tiče kuvanja. Evo vidite, ovde mi je došao jedan muškarac sa Hokaida. Pazite, on je doputovao, 5 sati je putovao da dođe na moj čas da nauči da pravi tulumbe, zato što ima neki mali restorančić, ima mali restorančić koji servira evropsku kuhinju i svake nedelje ima različitu zemlju. I on redovno obilazi časove kuvanja kod te Nikki Kitchen, on je šef i njemu je taj meni bio jako zanimljiv i evo vidite, on sad tu prži tulumbe, ja sam donela tu mašinicu sa Kalinić pijace, evo tamo sam našla da imaju tu formu i svi su bili oduševljeni. Onda sam tim strastvenim ljubiteljkama naše kuhinje i poklonila te 2 mašinice za pravljanje tulumbe, bile su oduševljeni. Evo vidite, male su nam nekako izlazile, a su bile jako ukusne. Ovde sečemo rezance, ovde smo spremali Vojvodinu. Vidite, to je Noriko koja uči češki isto, ali ona mene mnogo volela i naučila i srpska jela da kuva, ne samo češka. Tu smo ručno sekli rezance jer je moja baka, meni je tata Sremac, mi smo odavde Sremci, moj tata nije hteo da čuje da se seku rezanci na mašini i onda sam ja rekla i mi ćemo tako, imam ja mašinicu za rezance, ali smo sekli ručno i to je tako bilo jako simpatično. Ovde su moje komšinice i moje prijateljice japanske na nekom druženju gde svako ovde ih ima iz Laosa, iz Japana, sa Filipina i organizovali smo veče kod mene gde je svako doneo svoje nacionalno jelo. I to je bilo mnogo lepo, da, isto. Ovo je žena koja je bila zaluđena za Makedoniju i još uvek. Toliko je ona bila zaljubljena zapravo u Jugoslaviju u ono vreme. Ona je išla, dosta je starija i ona je išla sa delegacijom kad je bio zemljotres u Skoplju i sa delegacijom i sa čuvenim arhitektom Kenzom Tangijom koji je napravio čitav jedan projekat za Skoplje, kako treba da izgleda i kako da se izgradi, što naravno u duhu naše kulture, ex-Jugoslavije, to niko ništa nije napravio po tome. Oni su napravili samo deo
mislim da bočni izgled te skopske železničke stanice je po tom projektu napravljen, čini mi se, i tamo neki fanatik koji je tako pati za time što nikad nije izgrađen Skoplje po uzoru na tog japanskog arhitektu, otvorio neki kafić koji se zove Kenzo Tange kafić. I ta žena je zapravo bila tad sa tom delegacijom da to pomaže. Ona ima nekih, pa ja mislim sada 88 godina, tu kad je bila kod mene imala je 84, verujem. Tu smo pravili valjda male pitice ili nešto tako, gibanicu, banica na makedonskom. I ta žena je naučila da igra ora makedonska kao makedonka. Šta da vam kažem? U jednom momentu je rekla, ajde pustite mi samo da nađem, ona tu negde igra. Da se vratim na ovo, koliko su one fanatične, evo vidite, ovo je Kajoko. Kajoko je jako zanimljivo, ovo što ima ovu kecelju srpsku, sa srpskom zastavom. Ona je igrala Titu kolo kad je on bio u zvaničnoj delegaciji u Japan kad je stigao. Ona isto ima nekih 80 i nešto godina, dakle ta vitalnost tih ljudi, to je nešto neverovatno. Ja sam ih slikala jednu uz drugu, jer opet ova druga ima ovog Snupija na kecelji i to je opet, tu smo kod one reči kawaii, ono što je slatko. Dakle, i ove Japanke kad su videli njenu kecelju, bilo je kawaii, kao kako je sladak taj Snupi, a i ona sa ovom našom zastavom, neverovatno. Ona Kajoko je meni poklonila onu rukavicu za vađenje vrućih stvari, isto sa zastavom Srbije. Eto, i to je imala u svojoj ovoj, čekajte, sad ću da se vratim ja sad. Ovo sam htjela da kažem da to isto me iznenadilo, kako u Japanu ima rešenje za sve. Kad je krenuo COVID i kad su počeli ljudi da izlaze manje u restorane i da to posećuju, oni su krenuli da nude kućnu dostavu sušija. Odnosno, dođu vam 2 šefa u kuću. I ovo je zapravo, ja sada nemam video, ali ovo je ona pokretna traka. Znači oni su bili na jednom kraju u toj kući, to nas je pozvao komšija Japanac. Dakle, to je bilo kod njega, da je on rekao, ajde sad ne smemo da izlazimo, restorani su zatvoreni, mi pa kako zarazit ćemo se, koliko će nas biti? Eto, kažem vam, ima i Japanaca koji baš ne poštuju sva pravila onako. Pa neće biti, bit će tu druge komšije i onda su oni naručili, ja sam to prvi put videla, dakle koliko su oni snalažljivi da su svi ti restorani reagovali vrlo brzo na tu jednu novu situaciju da ljudi ne mogu da idu u restorane, ali može restoran da dođe kod vas. Eto, to je ta priča da smo mi jeli taj suši kod njih, to je ovako kad se kupi, kad dođete u kućnoj varijanti, to sam ja slikala, ne znam da li vidite pozadi, to je to veče što sam vam pokazala, da sam bila sa tim prijateljicama iz svih zemalja, a iza su pirotske sušene paprike punjene pirinčem i pasuljem. Pored sušije, da. Ovo je isto, ovo su dezerti japanski i ova Hello Kitty i ovaj mali Meda su napravljeni od ove pirinčane paste i unutra imaju, ja se sad ne sećam koje punjenje, ali ovo je, apropo te priče, koliko je njima sve jako bitno da vizualno to izgleda onako atraktivno i zanimljivo. Ovo je list od banane koji vidite i u to je umotan, pa ja bih to rekla, kao žele od tog crvenog pasulja. Ne znam, evo vidite, nisam stavila sliku gde je to otvoreno. Kako se beše to zove, Fumiko, taj žele? Jokan, da, Jokan. Ovo smo videli. Ovo je knjiga koju sam ja prevela na srpski sada, a ovde je originalno izdanje na češkom i izdanje na japanskom koje je izašlo. To je češka autorka zapravo koja je japanolog, koja je sada spremila doktorat tamo i završila je i knjiga je dobila književnu nagradu u Češkoj za otkriće godine, jer je ona jako mlada, sa 30 godina je to napisala i dobila tu književnu nagradu. Dakle, Shibuya je taj kvart u Tokiju koji je najpoznatiji i tu se propleću paralelno neke dve priče u Pragu i u Japanu se dešava. Priča u Japanu je, u stvari dve su priče iz Japana, jedna je smeštena za vreme pre i nakon zemljotresa koji je zadesio veliki Kanto zemljotres kojeg oni iščekuju, da će uskoro da se, kao navodno ima 75% šansi. Ovo je ta mlada autorka
koja sedi tu pored mene, ona je napisala taj roman sa njenim mužem, a s druge strane pored mene je Cvetana i njen suprug Bugarin. Ja sam tu sliku namerno stavila, jer sam ja njih upoznala preko mog doktora kod kojeg sam završila slučajno, Japanca, koji kad je čuo dakle sam, rekao, jaoj, pa moji najbolji prijatelji su Cvetana i Kostadin iz Bugarske. A ja sam rekla da sam iz Srbije. Tu sam ja po ne znam koji put shvatila koliko smo mi za njih svi je isto. I koliko je besmisleno, mislim koliko su besmisleni sve te naše nesuglasice zapravo sa te distance. Ovo je jedan od njihovih najpoznatijih slikara, Hiroshi Senju. Dakle, trenutno japanska scena ima 3 najpoznatije umetnika. To je Yayoi Kusama, ja ne znam da li znate, da li ste ikad čuli za nju, koja već više od 50 godina živi u psihijatrijskoj klinici u Tokiju i koja je trenutno najplaćeniji živi svetski umetnik. Dakle, njena dela su najskuplja trenutno. Ona je, možda ću vam to nešto i reći, njena umetnost se zasniva na tačkicama koje ona ima halucinacije, da ona viđa tačkice i jako velike bundeve. Dakle, ona je bundevu stavila na pijedastal svega. Njoj je ona centar sveta i sad ne bi ja puno o njoj pričala. Ona ima sada trenutno 93 godine i dalje crta i rekla je da prestaće onog momenta kad svi čujete da je ona umrla. Ali je i dalje u toj psihijatrijskoj klinici gde su oni njoj napravili poseban atelje. Ona sad u kolicima, svaki dan je odvode u kolicima i ona tamo crta. Tu već vidite te kasnije radove da više liče na dečije neke crteže, verovatno. Ona više nema tu koordinaciju, ali evo to je isto jedna vrlo neobična priča. Sledeći je Takashi Murakami, koji je isto najpoznatiji japanski savremeni umetnik, i treći je Hiroshi Senju, njega sam zapravo izdvojila, ja sam sa njim radila intervju, to je izašlo u Ninu pre par godina. On je zanimljiv jer on radi na osnovu, on svoje delo je bazirao na nihongi, to je stari japanska tehnika crteža zapravo, i kao boje koristi samo prirodne boje, samo boje koje su nastale od prirodnih pigmenta, da li to bile školjke, da li to bio kamen, i dosta je vezan za tu prirodu koja je u stvari osnovna karakteristika te autohtone religije japanske, a to je šintuizam. Dakle, u Japanu je budizam i šintuizam. Ne znam da li želite da vam pričam o tim razlikama, mislim da to možete da nađete isto na internetu. Ovde je Judy Ong, jedna od najpoznatijih pevačica neke starije generacije, ne znam s kim bi nju poredila, zašto mi sad pada na pamet Tereza Kesovija, koja je naša srpska pevačica, ne mogu kažem Lepa Lukić, jer nema veze sa Lepom Lukić, ali da, Lola Novaković recimo. I to mi je jako zanimljivo, ili Bisera Veletanlić, da, recimo. Ona zaista je bazirala svoje pesme na džezu i ja uopšte nisam znala ko je ona godinu dana, da smo se mi družile, ona nije htela da kaže koliko je popularna i ko je ona. Ona ima iste pse, 2 psa, kao naš pas i mi smo se sreli na ulici. I mi smo razmenili telefone, ona je dolazila kod mene na kafu, ja kod nje, kad god je pitam šta ona radi, pa eto tako, ja sam slobodan umetnik, i nakon, možda nije prošlo godinu dana, nakon 6 meseci ona meni rekla, poslala mi je, pazite, vi imate ovde Viber, u Evropi zapadno više se koristi WhatsApp, a Japanci imaju Line. I ja sam morala da instaliram Line da bih bila tamo u kontaktu sa svim Japancima koji to koriste. I ona meni jedno veče na Line-u, negde oko 11 sati, poslala poruku, pa možda je Tanja San red da vam pokažem, da vam možda kažem ko sam ja. I pošalje mi link na engleskom, kad je ona gostovala u Carnegie Hallu u Americi. I ja tu shvatim da je žena celebrity, jer znate Fumiku, znate Judy Ong, poznate naravno, da. Tako da, eto, to su neke, ne znam, možda se njoj dopalo što ja nisam znala ko je ona, što na ulici nisam joj prišla, eto, da. Ovo je ta jagoda koja izgleda kao njihov patliđan, koja je veličina njihovog patliđana, ono što sam tražila malo pre, da vam kažem da sve ono kako zamišljate da voće izgleda, da je to sve potpuno drugačije tamo.
Sada bih voljela da pričam malo možda o starijim ljudima koji su tamo i tekako aktivni. Ja sam dok je trajala ovi nemiri u Francuskoj zbog te penzione reforme gde vlada želi da to produži na 2 godine, da se radi do 62. ili 63. U isto vreme sam pročitala u japanskoj štampi da se konačno jedna od najstarijih žena poslastičara koja radi ove tradicionalne kolačiće moči rešila je da se penzioniše u 96. godini. Tako da, evo, postoji ono koliko Japanci vode računa o starim licima, to je zanimljivo reći, je i taj nacionalni dan kada oni ne rade, koji je u oktobru, i to je nacionalni praznik, to je dan starih ljudi i to je neradni dan. Postoji dan dece, postoji dan kulture, ali taj dan isto starih lica je neradni. Stari ljudi su tamo i tekako aktivni, kao što vidite, ja njih ne pitam svakog koliko ima godina, ali prosto, rekla bih, oko 80. Ovo je bio jedan gospodin koji je čekao autobus i koji je obučen ovako u njihovoj, to se zove yukata, koji ima te klompe koje prosto, eto, oni nauče da hodaju u tome. Imao je jako dugu kosu vezanu u rep i ja sam mislila, po tome kako sam videla i njegovo lice, izgledao je kao da ima nekih 90 i nešto godina. Dakle, on je sam tu stajao na stanici i čekao taj autobus. Ovo je čovek sa njihovog, verovatno ste čuli da je najveća riblja pijaca u Tokiju. Ona se sad preselila sa tog čuvenog mesta sa Tsukidžija i to je isto bio jedan jako stari gospodin koji drži jedan ogroman nož. On je pravio porcije te, ali pokazat ću vam kasnije još jednu sliku. Ovo je šef u jednom suši baru, u suši restoranu, koji isto, verujem, tako da je oko 80 godina. Ovo je bio naš čovek, piljar, koji tako prodaje, iza su imali restorančić, njegova deca su držala restoran sa okonomajakijem, to oni zovu kao japanska pica, nema veze sa picom, to je na bazi povrća i kao omlet od jaja se napravi, a otac i njegova supruga, i zapravo taj čovek i njegova supruga, menjali su se ispred te radnje, su prodavali uvek povrće. Ovo je isto jedan gospodin koji radi te suvenire koji su kao male amajlije i koji isto je, evo, u tim godinama. Ovo je gospođa koja igra to makedonsko oro i koja prosto, koju ja nisam mogla da pratim, iskreno da vam kažem. Ona je sve to imala jako lepo uvežbano. Gospođa na nekom festivalu koja radi neke rukotvorine i koja prodaje. Takođe gospodin koji tu je, oni su prodavali ove materijale za kimona. Ovo su knjige u kojima su uzorci po kome vi možete da izaberete, dakle, uzorak nacrtan po kome vi možete da naručite kako da vam prosto urade na tekstilu taj materijal za kimono. Jel, sve to pomeri. I jako puno, Japan ima jako puno, navodno da su zemlja sa najviše sačuvanih, tradicionalnih, prosto, tradicionalnih, kako bih to rekla, kako to da definišem, dakle, sve što izrađuju na jedan tradicionalan način. Da li to bile kutije za bento, da li to bio kimono, dakle, retko kad se istupa iz tradicije. Postoje, naravno da oni imaju i oni ubrzavaju. Dakle, postoji za vas izbor, postoji da kupite materijal koji su oni uvezli, koji su Japanci isto u fabrici u Kini napravili fabriku koja pravi tekstil tamo jer je jeftinija, dakle, naći ćete. Ali uglavnom se za taj prvi kimono, za kimono ako se venčavate i to, kupuju prosto materijali koji se izrađuju na taj tradicionalan način. Ovo je jedna gospođa, po meni mislim da je Koreanka, koju sam ja ugledala, meni to ne liči na japansku nošnju, ali bila mi je tako elegantna u toj nošnji. Ovo je ulazak na brod. Eto, mi smo putovali od jednog ostrva do drugog i ovo je gospođa koja ima 101 godinu. I ona seče tunu, to je na ostrvu, to je na Okinavi, na ostrvu Ishigaki. Ta ostrva na Okinavi zapravo važe za ostrva gde žive najdugovečniji ljudi. Kažu da oni jedu 3 stvari. To su stvari iz mora, dakle alge i ribe,
svinjetinu sa Okinave, koja je kao naša mangulica, koja ima taj dobar holesterol, i šećer neprerađeni. Dakle, šećer, jer šećer tamo raste od te trske šećerne. Dakle, ako se sve jede umereno, dakle, i to dobro, dakle, ta dobra svinjetina, taj šećer, verovatno, eto, može da se dugo živi. Ali šta je mene ovde bukvalno frapiralo je to baratanje nožem. Pa vi imate 101 godinu i vi dalje se usuđujete da zgrabite taj veliki nož i da pravite, da prosto sečete tu ribu, da pravite te porcije. Mislim, i za tu tunu posle to ide dosta onako tanko, jel? Ovo je druga jedna gospođa koja imala staru, koja je prodavala te tipične japanske, mislim su, tipičnu japanske potrepštine za kada nešto slavite. Ona je na mene upozorila, ja to nisam znala, videla sam da mi je nešto tu neobično i ona meni rekla, pa pogledajte, moje lutke imaju lica, to više nema. Moje lutke su stare 50 godina. Znate, sad kad idete, pogledajte, ja sam krenula da gledam lutke svugda u izlogu, nema više lica, bezlična su. Čak i kod nas. Tako da to mi je onako bilo zanimljivo, a i ona je bila onako srdačna i ona je meni, ta žena je meni poklonila knjigu ovog Shinichi Hoshija na engleskom. Koliko je sati? Moram da ubrzam. Ovo je gospodin na motoru koji isto tako ima jedno 80 godina, pretpostavljam. Ovo isto, žene su prosto tumbale ove kutije i prebacivali ih. Pogledajte vi vek te gospođe. Vi shvatate koliko su oni nekako živahni, elastični i zdravi. Mislim, ovo je gospodin koji je zaspao u svojoj radnici. I to se često dešava. Japanci, njihov dan traje dugo. I oni zaspu jako brzo i to je mene uvek čudilo u metrou. Znači, on spava čvrsto, nekad se i zahrče, ali zna da izađe na stanicu na koju treba. Odjedno se probudi. Kakav je to refleks? Kakva je to preciznost? Dakle, zaista su neverovatni. Znači, ja verujem da tom čoveku da sam ušla u radnju i da on bio u jako dubokom snu, on bi verovatno se odmah probudio. Ovo je jedan isto umetnik koji je bio osnivač njihovog pokreta, jednog pokreta umetničkog koji je nastao u Japanu i nekako sam htela i njega da pomenem jer sam išla na njegovu izložbu i kad sam mesec dana nakon toga pitala devojku koja radi tamo u toj galeriji, rekla mi je da je on preminuo. Da je imao neki srčani udar i eto, to mi je bilo žao. Ovo mi je bio zanimljiv gospodin sa ovim belim rukavicama. Vidite, on ima ova kolica kojim se potpomaže dok hoda. To su ona kolica gde se pridržava, ali on se doterao, ima šešir, ima kravatu. Vidite, nije prosto izašao apa-trapa. Ovo isto je jedna gospođa, onda su mi rekli, pa dođite da upoznate ovu gospođu, ona ima 104 godine. Kad sam videla ovu gospođu što je stekla onu tunjevinu. I onda, i svakog pitam da li mogu da ih slikam. Pošto je slikanje u Japanu, to je jedina zemlja gde je zabranjena fabrički podese telefone da vi ne možete da utišate slikanje. Dakle, škljoca, uvek čujete to škljocanje. I ja, te slike koje sam sada skidala su sa tog telefona, kad se nekad zaboravim, imam tam taj telefon, stalno pokušam da ga utišam i onda se setim da sam ga kupila u Japanu, da ne mogu da utišam zvuk slikanja. Oni su to takođe preventivno uradili. Pazite, nema zavitlavanja, znači čim se pojavi neki problem, odmah se traži rešenje. I u Japanu postoje manijaci. Dakle, postoje manijaci koji su slikale devojčice na ovim pokretnim stepenicama, u školskoj uniformi oni imaju te suknjice, oni su ih slikali ispod. Kad su to primetili da neki manijaci rade, oni su rekli, u redu, evo sad ćemo lepo nema više telefona koji mogu da slikaju bez zvuka i u Japanu vi kad škljocnete, to se čuje škljoc. Prosto. Sledeća stvar koja je jako interesantna za telefone je da nije zabranjeno, ali ne sme, mislim zabranjeno, ali se preporučuje da se u javnom prevozu ne razgovara telefonom. I to je nešto, verujte mi, kad čujete, to su samo stranci koji tu su se našli, znači to je za mene isto bio šok kad sam ušla prvi put, znači ja sam prekjuče, evo, išla na Novi Beograd, ja sam saznala sve o ženi. Sve. I kad je ona bila, i ko kopa po kontejneru, i da njemu brat ne zanima, i da majka je njemu plaćala ne znam koliko svakog meseca. Mislim, to je bilo u Parizu.
migracija jedna je velika tamo. Tamo, ovi, iz Maroka, iz Afrike, to ide video call sad sa Senegalom direktno. Znači, ova se dere odatle, ova odatle. To je neverovatno. Ja sam rekla, Bože, pa mene stvarno smeta mi. Iskreno da vam kažem, odvikla sam se i zaista mi to, ali nisam htjela ovoj gospođi, sam htjela da kažem, molim vas, počela sam da zatvaram uši, evo ovu autobusu, svi su nešto prevrtali očima, ali niko njoj nije smeo da kaže, vi više ne znate ko će ovde, mislim, ne znate kako pa to može da eskalira. Dakle, telefoni tamo nisu. Ovo su, eto tako, to hoću da kažem. Japanci su toliko nasmejani i veseli ljudi. Vi uveče kad šetate, kad oni odlaze u te restorane i te izakaje, kako se zovu njihove kafane, to je smeh, to je radost, to je druženje. Ako vide vas kao stranca, pa odmah pokušavaju da nešto dobace, da vide da li ste vi u redu, da li vama nešto ne treba, da li se osjećate, da vas nekako zapoje u taj njihov, ako vide da vam je dosadno. Evo, ovo su konkretno mladi ljudi, htjela sam da stavim malo i neki kontrast i tako, bili su mi simpatični, htjeli ste da se slikaju. Japanci uglavnom se tako slikaju i ja sam na svim slikama ovako, eto. Evo, ovo je sumo, znači za sumo ste čuli, njih sam tako srela jednom na ulici pa sam ih tako i uslikala, ali išla sam i na 2 sumo turnira i to je nešto fantastično. To nije sport, to je, tamo je svaki detalj vezan za nešto, vezan za neki deo tradicije, vezan za prirodu, vezan za nekog boga njihovog, te sudije, kad se preslače u one njihove odore, to je jedna čista estetika, verujte mi. Ovo su moji piljari iz mog kvarta. Mene je užasno nerviralo da kupujem u supermarketima velikim. Ona je imala 87 godina, ona 85, malo mlađi od njih i ja sam htjela kad smo odlazili, kad smo znali da se već vraćamo, da imam i njih i volela bih ako se vratim u Japan, nadam se da su još živi i da još uvijek imaju piljaru. Gore su živeli, dole su prodavali to voće i povrće. Imali su onaj naš srpski, ako vam zafali, ima nema veze, pa ubaci još jednu jabuku više ili još nešto više. I to mi je bilo isto tako mnogo slatko ili kavaj, jer me je onako podsjećalo malo i na nas. Ovo su devojke mlade koje sa 20 godina kada postaju punoletnoj idu na ceremoniju u opštini. To je jako zanimljivo. Nama je stiglo za našu ćerku isto da dođe na tu ceremoniju i to je nešto što me isto oduševilo. Dakle, mi smo stranci koji smo tamo živeli, ali mi smo tamo bili u evidenciji i oni ne prave razliku. Znači, to kad vam kažu oni su nacionalisti Japanci, sigurno ima nacionalista kao i svugda, ali sistem je napravljen tako da nikog ne razlikuje. Kad su davali pomoć za vreme COVID-a, pa ja sam imala samo onu za kuvanje, onu moju školicu, oni su meni isplatili koliko bi ja zaradila za 6 meseci na račun tog kuvanja. Pomoć. Hvala. Nevrovatno. Evo, to je tako. Tako izgleda jedna 20-godišnjakinja. Dakle, oni slave to punoletstvo, jel? I odlaze. Ono što je jako zanimljivo je da je Japan verovatno jedina zemlja od tih razvijenih zemalja, toga ima po Peru, verovatno po Indoneziji, gde vi vidite ljude u tim tradicionalnim nošnjama, ali Japan je jedina zemlja razvijena gde se i dalje prosto vodi računa o tome da ta tradicija ostane živa i da recimo veliki muzeji, to je jako zanimljivo, kada imaju izložbe, oni imaju dan kimona. Ko dođe taj dan obučen u kimono, on ima besplatan ulaz. I vi redovno srećete u tom jednom velikom gradu gde ima 30 miliona ljudi, vi nalećete na muškarce, žene, mlade ljude obučene u kimono. I ja sad uvek sam zamišljala kako bi to izgledalo da ja prošetam, na primjer sa Slavicom sada u Narodnoj nošnji po Knez Mihajlovoj, verovatno bi pomislili da nešto snimamo ili da smo izašli sa neke priredbe. Ali to je to i to ide u prilog tome kad kažu da su Japanci nogama duboko ukorenjeni u svoju tradiciju, a da su glavom u tom 22. veku. Da, ovo je jedna od školskih uniformi, dakle deca tamo imaju školske uniforme. I to nema Boga. Tu je bilo dosta debata jer te školske uniforme dosta koštaju. Jedan taj ranac konkretno, ja ne znam, to košta nešto oko 500-600 evra.
To je prava koža, to je taj tradicionalan, ima čak svoj naziv, randoseru, da. I sad svaka škola ima svoju uniformu. To roditelji naravno plaćaju, ali vi kad gledate tu decu, pazite, to onako deluje kao da je to negde iz nekih 30 godina. Znači vi imate neke scene, vi hodate tim Tokijom i sve vam deluje kao jedna neka scenografija za neki film. I ne znam, i to da ja ne znam da li za vas, to su se Japanci čudili da ja imam taj utisak. Vi ste se verovatno na to navikli. Da, da. Da, ovo je taj moment kad sam rekla da oni zaspu bilo gde, jedan čovek je na telefonu, a ovaj drugi je tako malo uhvatio neku dremku. Ovo su te njihove maskote koje postoje svugda, jer sve mora da bude slatko i to je maskota jednog čuvene te marke koja pravi njihove dezerte i u zavisnosti od sezone ili nekog festivala oni tu devojčicu obuku uvek u skladu sa time. Psi su tamo bogovi, dakle psi se vozaju u kolicima, na kraju smo i mi kupili kolica za našeg psa, jer je bilo to jedino rešenje da ja mogu da uđem u gradski prevoz, jer pas mora da bude ili zatvoren u torbu ili da se ne vidi u tim kolicima. Naš pas ima 11 kila, ne mogu ja njega da teglim na torbu od 10 kila. I muž, kad god smo negde išli, on mene nije poznavao, kada ja stavim našeg psa u kolica, išao je nekoliko metara dalje, njega je to bilo sramota. Međutim, ja sam jedino tako mogla da se krećem po Tokiju kad hoću psa da povedem, ali ovde hoću da vam evo pokažem koliko su ti psi uvek elegantno obučeni i tako, to je malo sad nekako, da, ali svako ima pravo da radi šta hoće. Ovo je samo jedna ilustracija koliko se vodi računa da svaka kuća ispred prosto mora da ima neko cveće. Priroda je tamo jako bitna i neku biljku i jednom sam slušala na RTS-u dok smo bili u Tokiju, sasvim slučajno, ja ne znam da li znate Ilju Musulina, on je bio dopisnik RTS-a iz Japana i još uvek tamo živi. Kad su njega pitali šta njemu nedostaje najviše tamo u Japanu, on je rekao zelene površine. Ja sam se jako iznenadila, jer Tokio ima puno parkova, a čak jedan od najvećih Shinjuku Goen ili Yoyogi zaista ogromnu površinu, ja mislim da je to kao 10 Šmajdana po meni i mislim da, to sam htela da predložim čak vašem ministarstvu za turizam i ekologiju, da neko se pozabavi da izmeri svaki pedalj te neke zelene površine ispred svake zgrade. Dakle, to je neverovatno, ja sam otkrila, ja sam toliko tog cveća divnog, toliko tih nekih divnih drveća nekih videla minijatura, neverovatno, zaista, taj odnos prema prirodi je zaista jak u Japanu, sve se kroz to i posmatra. Ovo su njihovi čuveni onseni, ovo je ulazak za žene, to su njihove termalne vode i banje, ja ne znam koliko je sati, ja ću morati izgleda baš da ubrzam. Koliko? I da pustim Kumiko da priča, ovo je taj onsen, to su te termalne vode i to su za Japance kultna mesta. Dakle, postoje, oni tamo idu potpuno goli. Nama je trebalo puno vremena da se mi osmelimo i da se pomešamo sa drugim golim ženama, jel? Ide ženski, ide muški onsen. Retko kad imate da je pomešano, ako je pomešano, onda u kupaćem se ide. I, mislim, Japan je vulkanska zemlja i ti onseni su zaista vrlo prisutni tamo, to je deo rituala i verovatno nedostaje. Ovo je sada trešnje, mislim, u martu, odnosno to počinje od februara, od Okinave, pa sve do maja, gore do ovoga. Ovo je kamelija, kamelija je u januaru. Dakle, svaki mesec ima svoj cvet, koji cveta po celom Tokiju. Ovo je moj pas koji se evo divi trešnjama kako su se rasvetale. Da, evo, ovo je u aprilu, ovo su ove azaleje. Iris, azaleja. Pa je ovo azaleja? Da. Ovo je lotus, evo vidite u pozadini Tokio, ovo je Ueno park. Ovo je porodica, evo, koja je tako izašla da poseti Yasukuni Shrine, da, to se sedam. To je najkontroverzniji hram u Tokiju, ali ja nemam vremena sad o tome mnogo da pričam. I ovo su, evo, ovo bi ovako bio kraj, ali ja puno toga nisam rekla. Sad vidim šta sam sve zapisala. Možda bih rekla, evo sada vidim onako kao detalj,
kada oni nešto grade i zidaju, oni ispred te porušene zgrade stave onu plastičnu fasadu ili ne znam od čega je. Onda na toj fasadi, recimo jednom je bila preko puta vrtića, deca su iscrtala svoje crteže, onda stave tu i one visače koji drže cveće, pa ovaj čuvar koji čuva to gradilište ujutro prvo zalije to cveće, to je besprekorno čisto, to je belo. I jednom sam naišla na jednu građevinu koja to nije imala i bio je haos. I onda sam prošla popodne sa psom i videla tu bele ljude. I onda mi je neko postalo jasno, bili su Turci. Neko je angažovao firmu koja je zapošljavala turske radnike. I oni nikad nisu stavili tu fasadu tu na toj kući koju su gradili i mene čudilo da niko nije to i zabranio. Na tim fasadama ide, koliko ide decibela dok oni grade, dakle to mora, ako se poveća broj slučajno, oni moraju da nađu rešenja da ne pravi se ta veća buka od dozvoljene, kad će biti završeni radovi i sve koje je, dakle ako imate neke primedbe, kome da se obratite. Zaista nisam vam, trećinu sam vam ispričala. Ja bih voljela da sada odslušate Fumiko, pardon. I šta ona zna da svira od ovog našeg, da kažem, Melosa. Ja još jednom moram da kažem da su oni jako, jako posvećeni tome što rade i ajde Kumiko da napravimo neku atmosferu. Hvala vam puno, izvinite, zaista vidim da je ostalo puno stvari, mislila sam da će to nekako ići malo brže, ali da. Hvala vama što ste došli, da. Ja pa prvo kao Japanska, isto mnogo stvari sam naučila sada. Ja moram samo još nešto da ispričam, molim vas, a to je jako bitno. Zapravo o ženama u Japanu. Ja sam, kad sam pričala o tome kako ja šetam sa psom, ja sam jednom prisustvovala jednoj sceni gde je baka, majka, beba su sišli sa ocem i sa većim detetom. Ja sam tu, pas je stajao, ja sam tu posmatrala sad čitavu tu scenu, oni su sišli niz neke stepenice u te male ulice, otac je seo na biciklo, stavio jedno dete na biciklo, a njegova majka ili njena majka, ja ne znam, pretpostavljam njegova, i žena i ta mala beba su tako stajali i njima mahali dok oni nisu skrenuli, otac je verovatno odveo dete u vrtić i onda je otišao. Mene je ta scena toliko dirnula. Znate, ta zajednica zapravo. I to da oni nisu bili lenji, ja verujem da su oni to svako jutro tako njih ispraćali. Taj isti dan su meni 3 francuskinje došle na ručak. Ja ispričam to, kako je meni. I onda francuskinja, pa da, zato ih i nema nigde u poslovnom svetu. Žene su jako konzervativne, one ne mogu da se probiju, oni ne rade, Ja sam, znate, shvatila sam koliko mi pokušamo stalno da namećemo nešto naše. Pa ako ta japanska žena je zadovoljna tom ulogom, onda sam ja njoj rekla, a čekaj, taj kriminal koji ne postoji u Japanu, gde majka vaspitava dece, a ne Filipinka koja tebi dolazi, jer ti ništa ne radiš, muž ti radi, a ti čak ni ne radiš u tom Japanu, nego samo ideš na kafe sa ovim ostalim francuskinjama, pa ti Filipinka dođe u 3 da ti pokupi dete sa autobusa i onda ona radi domaći i ostalo. Dakle, ta nema vremena da se posveti vašem detetu, jer ona treba da skuva, treba da spremi kuću, dakle, ta majka se posvećuje toj deci. Ta majka u svakom momentu zna gde je dete. Deca imaju pištaljke na tim rančevima koji sam vam pokazala, da u slučaju opasnosti alarm, ja imam tu pištaljku, nosim je ovde po Evropi, nemam je sad, jer stvara neverovatnu buku. Ali hoću da vam kažem koliko mi stalno namećemo tu neku našu. Ako japanska žena ne želi da radi, pritom ja sam upoznala lekarke koje rade u nekim međunarodnim firmama, te koje žele da rade mogu da rade. Ali oni su rekli, ja nemam tu ambiciju da ja dostignem svog šefa, ali želim da radim. Dakle, ako ja nemam ambiciju, šta me sad vi gurate da ja tu radim? Ali ja mislim da delimično, ne delimično, gotovo sam sigurna da je Japan bezbedna zemlja upravo zato što se te majke posvećuju toj deci. I sledeća stvar, muž svakog meseca
da platu ženi, a onda žena njemu da džeparac. Meni je to vrhunac emancipacije. O čemu mi pričamo? I to je bilo na televiziji, jednom su radili neku anketu, pa sam ja poslala drugaricu da mi to prevodi i onda su anketirali parove i kažu, pa koliko vama da žena? Pa jer vam dovoljno? Pa nije. Ja sad moram da se izdam. U stvari ja njoj ne prijavim jedan deo, pa mogu da izlazim sa drugarima nekad da potrošim. Tako da, eto, toliko o japanskim ženama koje su i tekako, one odlaze na te skupe ručkove, a muž tipuće šta mu napravi žena, onaj bento box ponese. Ne znam šta misle muškarci naši o tome, ali... Slažete se? Eto. Fumiko, izvini. Ne, baš je bilo zanimljivo, stvarno. Samo mi kažete šta onda, hoćete da se Pa ne znam, hoćemo neko, jer ima neku muzičku želju. Poslužimo čaj. Može. Mi smo ovako, ja sam mislila da imam zelen čaj u kući, pravi japanski, ali prošao mu rok. Onda sam rekla, pa kako mama, nisam ostavila čaj. Onda sam ja našla drugi čaj koji Japanci puno piju, a to je čaj od jasmina, koji se redovno služi, to je jedini zapravo čaj kako biljni koji Japanci piju, koji se služi u svim restoranima i to obožavam u restoranima u Japanu, voda i čaj su besplatni. Samo vam stave, ne morate da naručujete, niko vas ne forsira da naručujete neka druga pića i jako je jeftino jesti po restoranima. U Tokiju ih ima 160.000, grad sa najviše restorana po glavi stanovnika. U svetu. Mogu ja samo da pitam, od čega se pravi sake? Sake se pravi od pirinča. Od pirinča fermentira se isto pirinač, sad koji je ceo proces ja ne znam, ali sake je pirinač. Izvinite, ni sake nemamo i to je malo bilo, ja sam našla da ima dunje možda. Da li neko želi, mislim ja moram da kažem ja nešto ne slušam narodnu muziku, ali ono što volim to su kola srpska. A da, onda, ako bi prezvezi, onda ja ću zamoliti, da ponovo, možda neko će da presati, dobro, onda ja ću svirati skoro. A možemo i da zaigramo, ko je raspoložen, ja ne znam ko zna, ja malo brkam. Nebo prostor koji je tako. Pa možemo, a to obožavam. Da.